Više hiljada automobila, ali i teških teretnih vozila 24 sata dnevno prolaze pored kuća stanovnika Dunavske i Zanatlijske ulici u Inđiji i tako stvaraju nesnosnu buku od preko 65 decibela, koliko je dozvoljeno zakonom o zaštiti životne sredine. Pored toga, vidno su oštećeni objekti i kuće. Stanovnici Dunavske i Zanatlijske ulice su se, kako sami kažu, više puta obraćali lokalnoj samoupravi i policiji, ali jedini odgovor je bio prebacivanje odgovornosti na drugu stranu. Da bi se konačno rešio višedecenijski problem, pokrenuta je inicijativa za potpisivanje peticije kojom se u tom delu grada teškim teretnim vozilima zabranjuje prolaz. Inicijator ove akcije je jedan od stanovnika Zanatlijske ulice Željko Basara. Ovde postoji višedecenijski problem vezano za prevoz teretnjaka, koji naš život, naše porodice i naše imovine je skroz doveden i degradiran do te mere da smo mi morali da preduzmemo samo inicijativne korake kako bi zaustavili sve ovo ovde što se dešava. Znači, mi trpimo 24-časovnu buku tokom cele godine i tako decenijama, gde lokalna samouprava i nadležni organi koji su za sprovođenje zaustavljanja takvog saobraćaja, ova infrastruktura, ulice Zanatlijske, Dunavske, Obilićevog venca, nije adekvatna za tako nešto da izdrži. Ukoliko i naša peticija kao dokaz nemara nadležnih ne bude rešila problem, mi ćemo biti primorani da preduzmemo radikalnije mere, objašnjava Željko Basara. Sad mi prvo idemo da damo pravosnažnost ovoj našoj priči, da skupimo potpise komšije koji su tu, da prikupimo dokaze o višedecenijskom nerađenju lokalne samouprave u tom delu vezanom za zaustavljanje ovog saobraćaja i poslednja varijanta, to je blokiranje puta R109, to jest R sad je po novom 124. Mi smo se u prethodnih 10 godina nebrojeno puta obraćali i apelovali na nadležne i jedino što nam je preostalo je da se sami organizujemo i rešimo problem, dodaje Željko Basara.